Nalazimo se na Ranđelovačkom buvljaku, došli smo da vidimo kako ide prodaja u doba korone, a to će nam reći Jakovljević Živanka, koja dugo godina prodaje ovde dobru i kvalitetnu robu. Pa što da vam kažem, sama korona je učinila to da nemamo takve muštere kao što smo imali, da su se ljudi poplašili. Nadamo se bit će bolje. Roba je dobra, sve je dobro. Moramo da radimo. Da li ste svaki dan ovde? Pa radim, svaki dan radim od 8 do 3. Nekad sam zadovoljna, nekad nisam. Ima dana da budu dobri, ima loši. Mislim, koliko sve plaćam u tezgu ovde i ovde koliko godina radim, 21 godinu ovde radim. Stekla sam sve ovde prijateljem svoje mušterije. Roba je ekstra dobra, sve je dobro plaćeno. A šta se najviše traži ovih dana? Pa najviše s ovih strana ja imam, šta ja znam, tu lepu robu za svečano. Za svečane stvari, nestale su svadbe, ti izlazi, punoletstva, to je moja roba za to. Inače, ovi dana se tražu se trenerke, majice, šorcevi, čarape, tako te stvari koje nemam baš te stvari da prodam, ali dobro, imaju drugi koji to prodaju. A moje stvari je tako, stoje. Čekamo se da će da bude bolje. Čekamo neko bolje vreme, umeđu vremenu je li vama vruće ovde, vremenske prilike, da li vam idu na ruku? Ja sam sve navikla. Ja imam toliko godina da ja volim da radim. Prvo, ja volim da radim ovaj posao. Mene ništa ne smeta. Mene je samo zima i vrućina kad je prazan novčanik. Šta se najviše prodaje? Pa najviše ćero idu sad ove krzanteme, poneka orhideja, ovo kućno i to. Ko najviše kupuje? Pa uzimaju svih, mislim, ono, kupuju. Nije da ne kupuju, ali nije nešto ćero. Da li je na to uticala korona i čitava ova situacija? Jeste, uticala je korona i slabije narod. Nema ni para i ne radi se i to je to. A šta je vaša preporuka za sve one domaćice koje vole da im dvorište i terasa budu uređeni u ovom trenutku? Znate šta, cveće prvo mora da volite i da ga gajite, mislim, redovno ono i to, pa da bude lepo i da ga uvek bude. Šta biste vi meni sada preporučili? Pa, sine, lepo je sve, lepo je ove crvene akademije, kalakoja, orhideje, već da ne pričam. A šta vi radite da skraćujete vreme? Pletem. Što živce sređujemo ovde. A šta pletete? Čarape. Kome? Pletem za prodaju. Može da se kupi čarape, po kojoj ceni? 500.